Dobroveče, dobrodošli u Pravac. Juče je završen biznis forum na Koponiku. Svi koji, mi sedimo u Beogradu i gledamo šta se tamo dešava, kao da ne znamo imali tu nekih rezultata. Okupe se najmoćniji ljudi u zemlji, uglavnom privrednici, dođu neko iz politike, dođu oni koji bi tamo samo da budu viđeni, da se slikaju. Mnogo toga se ispriča i kakvi su rezultati. Večeras sa mnom su dva draga gosta koji su ove godine bili učesnici foruma i koji će iz prve ruke ispričati i ono šta su oni tamo pričali, šta su predlagali, šta su zapazili i šta nas čeka naredne godine u privrednom ambijentu Srbije. Dobroveče i dobrodošli. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, gospodin Zoran Đorđević. Dobroveče. I gospodin Tomislav Momirović, predsjednik upravnog odbora kompanije Mona. Dobroveče. Gospodine Đorđeviću, vi ste, evo na forumu koju sam pomenuo, iznad neka četiri prioriteta na kojima ćete raditi ove godine. Tako. To su? Pa, na Koponik forumu smo izneli kako i na koji način će Ministarstvo rada da utiče, odnosno da poboljša fiskalni položaj Srbije, odnosno fiskalnu situaciju u Srbiji, na koji način, šta će to biti prioritetni projekti Ministarstva. To smo izdvojili četiri, da kažem, oblasti u kojima ćemo dati fokus u 2018. godini. Prvo je zapošljavanje. Druga je briga o penzionerima, treća je normativno pravno uređenje i četvrta jeste inspektorat rada i borba protiv rada na crno. Sve zajedno bi trebalo da poboljša materijalni položaj svih naših građana, bitno da utiče, ali i da efikasno utičemo i u borbi protiv sive ekonomije, što jeste kao ideja Vlade Republike Srbije da 2017. i 2018. upravo promoviše borbu protiv sive ekonomije. Kad smo kod zapošljavanja, kakvi su efekti kako ste vi došli na čelo ministarstva? Trenutno je nezaposlenost u Srbiji 14,7, neki evropski prosek je oko 7,3 bio u Evropskoj uniji, ili tako? Znači, znatno smo ispod tog proseka. Opet, recimo na Savskom vencu je 3% nezaposlenost, a u Grodskoj, koja je isto beogradska opština, 28%. Tako i u nekim opštinama na jugu Srbije gde je očekivano. Šta će tu da se radi? Šta će biti neki ključni koraci da se poboljša zapošljavanje? Pa prvo da kažem da to je recidiv neke prošlosti. I šta može uopšte država da uradi tu? Tako je. Recidiv neke prošlosti od ranije gde je jednostavno postojala nebriga. Mi jednostavno ne možemo da se posvetimo svugde i da svugde dovedemo investitore, svugde da podstičemo i domaće privatnike da ulažu, ali svakako Vlada Republike Srbije od 2014. godine promenila politiku koja je sada zasnovana i koja je koncipirao sadašnji predsednik Aleksandar Vučić dok je bio premijer, jeste borba za svako radno mesto. Mi želimo da smanjimo nezaposlenost i ona je rapidno pala iz tog nekog ranije perioda sa 26% i kusur, u jednom trenutku je bila 12,7 krajem prošle godine. Naravno, svaki put u početkom godine ona malo poraste s obzirom da nemamo sezonskih poslova, ali ja očekujem da u ovoj godini rezultati budu mnogo bolji nego na kraju prošle godine i da se onda Srbija približi onom cilju koje je nama i zacrto dok je bio predsednik vlade Aleksandar Vučić, to je da bude jednocifrena nezaposlenost. To je zadatak svih nas u vladi, svako iz svog aspekta, i ja verujem da ćemo svim ovim merama, a nekako ministarstvo rada kao neko krovno ministarstvo kad je u pitanju zapošljavanja, uspeti u tom. Vi kao predstavnik vlade kažete da je poslovni ambijent poboljšan u poslednjih nekoliko godina. A šta kaže gospodin Momirović kao neko ko se bavi ovim poslom više godina i da li se zaista nešto promenilo na bolje ili kakvo je stanje sad? Pa, za poslodavce pre svega. Da, Mona postoji 30 godina i ona se odlučila da krajem prošle godine investira 30 miliona eura u hotel u Beogradu. Ne bismo doneli takvu odluku da se okolnosti nisu drastično promenile u odnosu na neki prethodni period. Nije samo to glavna odlika zašto smo mi odlučili. Ako pogledate, inflacija je stabilna, dinar je stabilan, pravna sigurnost, odnosno efekti one katastrofalne pravne reforme se polako saniraju. Jednostavno, stvari idu na bolje. Mislim da se sistem polako stabilizuje i otkud sve te investicije. Ako pogledate, dosta ljudi investira ne samo u Srbiji, ne samo u Beogradu i efekti su očigledni. Da, situacija se dosta poboljšala, dosta toga još treba uraditi, ali definitivno idemo u pravom smeru i ne treba praviti previše eksperimenata. Treba samo nastaviti onde gde je vlada krenula i mislim da će sve biti kako treba. Ali nekako domaći privrednici uvijek se, barem u neformalnim razgovorima, žale da vlada postiče strane investicije, da nije dovoljno okrenuta domaćim investitorima.
Pa, to je istina i utisak jeste takav. Međutim, postoji tu nekoliko aspekata. Mi smo se hvalili da smo nekada imali industriju, ta industrija je uništena u prethodnih 30 godina, naše obrazovanje je uništeno u prethodnih 30 godina i jednostavno mi smo se našli da poslednjih 10 godina imamo jako puno nezaposlenih koji imaju jako skromna znanja i kao rešenje se jedino našlo to da strani investitori zaposle jedan širok krug ljudi na poslima koji ne traže veliki rad. To stvara utisak da vlada pre svega podržava strane kompanije i to već neki period. Međutim, iznutra stvari su ipak drugačije. Podsjetio bih vas na zakon o radu koji je promenjen pre nekoliko godina. Podsjetio bih vas da porezi stagniraju nekoliko godina. Naprotiv, efektno su neki porezi smanjeni. Vi ste cenili, čujem se, krajem prošle godine kada je to bilo kao dobar potez vlade, pa ste se našli na udaru dobrog dela opozicije upravo zbog toga što ste... Pa, ajde da tako uzmemo. Ja zaista smatram da ne trebamo da budemo, što kažu, hejteri, nego treba podržati prave mere. Definitivno ova prva vlada koja je nekako dala vetar u leđe privredi u smislu da nije teret fiskalnih problema prebacila na privredu. Ako sećate ranije, ili je bila devalvacija dinara, ili je bilo dizanje poreza. Jednostavno, to je dovelo do toga da od 2008. do 2013. stotine hiljada ljudi ostane bez posla u privatnom sektoru. Mi smo to zaboravili. Da li se sećate koliko je brendova bilo samo u tekstilnoj industriji do 2012. godine? To je zaista bio jedan masakr privatnog sektora i to ne može preko noći da se podigne. Ja mislim da je dobar aspekt i zaista mislim da je predsednik Vučić to u pravom trenutku predvideo i jednostavno okrenuo tu priču da privatni sektor mora sada da pokaže neku inicijativu. I u stvari pitanje je da li je bilo ikakve opcije. Da jednostavno nije sprovedena ta fiskalna konsolidacija, mi bi se ponovo susreli sa hiperinflacijom, sa jednom velikom devalvacijom i ja sam uveren da je to zaista jedan revolucionaran trenutak u našem privrednom ambijentu, da mi imamo elementarnu stabilnost i predvidljivost i to nije mala stvar, jer dobro pamtimo što je bilo pre 10, 20, 30 godina. Mislim, nije to tako davno bilo. Ako bi se sada tako nešto ponovilo, a bilo je blizu, bilo je blizu sa budžetskim deficitom od 9%, sa nenormalnim rastom zaduživanja pre svega spoljnog. Znači, mi smo zaista bili blizu jednog katastrofalnog scenarija i ne mogu da zamislim kako bi to izgledalo u situaciji kada vi imate dosta privatnog sektora. Lako je bilo 90. kada je sve državno pa se sve raspalo, pa više se ne zna ko gde uzima. Ali u sadašnjim okolnostima to bi možda dovelo i do sukoba širih razmera na teritoriji zemlje. Tako da ja zaista jako poštujem te mere fiskalne konsolidacije. Iako na prvi pogled ljudima nije teško, nije lako da razumeju kako je stabilnost kako su stabilnost one donele. One su zaista jedan veliki korak i naravno sada treba uraditi druge korake u pravcu promovisanja tržišne ekonomije. A kad smo kod zapošljavanja, koliko vlada može pomoći samo zapošljavanje, jer gospodin Mirović već nekoliko decenija porodična kompanija koja uspešno posluje, mnogo i velike firme, ali šta sa svim ovima koji su ostali bez posla, koji bi krenuli nešto da rade, ne mogu da se snađu, kakvu tu pomoć mogu od države da dobiju? Pa država naravno pokušava na svaki način, prvenstveno jeste bitno i osnova svega i razvijanja jedne države jeste i bazirano na malim i srednjim preduzećima, što pokazuju neke razvijene zemlje koje su upravo na toj osnovi sebe i razvile. I mi želimo da podstičemo to i nije nama samo interes da dolaze strani investitori. Mislimo da ukoliko se poboljšava ambijent u Srbiji, a on svakako ide iz dana u dan sa stabilnošću, ali pod izdanjem kreditnog rejtinga, dolazi će nam sve bolje kompanije koje će imati i zapošljavati visoko obrazovanu stručnu radnu snagu, podizaće cene plata, veća konkurencija, bit će nam potrebna radna snaga. S jedne strane, mi moramo da baziramo svoju budućnost na tome da edukujemo i obrazujemo taj visoki kadar, da se pripremamo. S druge strane, treba da brinemo i o tome da onima koji žele da pružimo mogućnost da otvaraju svoje kompanije, s jedne strane to mogu da rade mladi, što smo usvojili na kraju prošle godine set mera i zakona gde smo ih oslobodili nekih poreskih dažbina koje su imale, želeći upravo da podstaknemo da ti mladi ljudi kad završe fakultet i imaju želju da započnu neki biznis, to krenu. Imamo Razvojnu banku Srbije koja daje i mi tamo donosimo odluke kada ljudi daju kvalitetne programe i projekte da podržimo to. Najčešće, kao što je rekao naš predsednik, mi para imamo, ali najčešće nedostaje dobrih projekata. I to jeste poziv svim onima koji žele i koji imaju ideje da ne čekaju posao u državnoj upravi, da ne čekaju posao možda i negde kod privatnika, nego da probaju sebe, da probaju u tom privatnom biznisu sa kvalitetnim idejama. Ali evo, videli smo nedavno kad je predsednik, kako pominjete, bio na Kosovu, da
čini mi se 80% onih ljudi koji je razgovaralo s njim je tražilo istu stvar, posao u državnoj službi. To je na Kosovu, ali čini se da je tako i po Srbiji. Da ljudi nekako nisu spremni da rizikuju ili... Pa nije, mislim da mi imamo taj neki recidiv prošlosti i taj neki strah od svega toga. I da je samo u državnoj službi siguran posao. I taj stereotip toga da je državni posao siguran, ali s druge strane sada se nešto menja. I mi podstičemo i probat ćemo i medijskim kampanjama u nekom narednom periodu upravo da radimo na tome, da pokažemo ljudima da se jednostavno može. Mi želimo, i to jeste neka naša ideja, da vidimo kako i na koji način te mlade talente da zadržimo u Srbiji. Mi moramo da se borimo za svakog čoveka. Jedino višim platama. Pa, borit ćemo se za svakog čoveka. Mi znamo kako negativno iskustvo su imali neke druge zemlje kad su ulazili u Evropsku uniju, kad su otvaralo tržište i koji su odlazili. Mi to ne smemo da dozvolimo da se desi u Srbiji. Mi moramo da vidimo kako i na koji način da delujemo. Jedan od načina jeste da vidimo kako su neke zemlje to radile koje imaju pozitivan efekt njihovih mera i da isto to mi radimo. Ja sam dva puta čak i na Kopuniku rekao primjer Finske i način kako su oni to uradili sa mladim talentima. To će biti jedan od načina. Što sad gledalcima samo da... Naravno, znači u Finskoj su napravili jedan prvo, da kažem, pilot projekat u kome su probali na određenom broju ljudi u fundamentalnim naukama studenata završnih studija koje su jednostavno hteli da uzmu i otmu i da odu negde u neke još bogatije zemlje. Oni su dali njima priliku da ih zaposle umjesto da subvencionišu srednje preduzeća, zapošljavali su ih tamo i davali su im te plate kao da rade u tim najboljim zemljama. Ta srednja preduzeća su pokazala se da su narasla još više, da su počela da više zarađuju, da su zaposlila još više ljudi i da su ti vlasnici tih kompanija posle isteka od godinu dana subvencionisanja te plate ostavili te mlade ljude tu i po tim istim platama. Što znači da se to pokazalo kao dobro. Mi želimo da te naše najtalentovanije koje grabi zapad i želi da ih odvede, možda na isti način da ih zadržimo. Drugi način jeste... A imamo li sredstava za to? Mi imamo, kažem vam, imamo... Sada je naša kasa, kao što je i predsednik rekao, i puna. Mi možemo da dajemo na takve stvari, jer te stvari se višestruko vraćaju. Kroz poreze i doprinose, kroz PDV, kroz sve ono što država naplaćuje kad ima veći promet. I mi želimo to da na taj način i probamo da koncipiramo. Takođe, mi ulažemo, i to smo probali prošle godine sa pilot projektom, kad su u pitanju informatička delatnost, da 100, prvo smo njih 100 prekvalifikovali za tu delatnost. Oni su dobili posao, to se pokazalo kao dobro. Krenuli smo krajem prošle godine za dodatnih 900. Ove godine smo to povećali na niz drugih zanimanja koje su potrebna u određenim delovima naše zemlje gde se pokazala potreba za određenim delatnostima. I to se pokazalo kao dobro i mi ćemo da idemo, menjat ćemo sve, pokušavat ćemo da stvorimo jedan ambijent u kome će mladi da ostaju u Srbiji i da zarađuju. Ali osim tih plata, i mladi, a i oni stari žele neku sigurnost. I malo pre smo rekli, veruju da je samo u državnom poslu, a u privatnom nekako postala je praksa da poslodavci više ne sklapaju ugovore na neodređeno, nego na 3 meseca, 6 meseci, pa se obnavljaju. Onda taj radnik ne može da uzme kredit, ne može da obezbedi ono za šta radi, za neku nekretninu, za bilo šta, i onda osjeća nesigurnost, pa možda ode da radi za manje para negdje u inostranstvo, ne bi li nekako došao do nekog novca ili do neke sigurnosti. To je efekat kad imate nezaposlenost i kad imate ljudi na tržištu rada. Ja sam uveren i mi to pokazujemo iz meseca u mesec da nama pada nezaposlenost. U jednom trenutku u Srbiji će sigurno doći kao i u zemljama zapadne Evrope na nedostatak radne snage. Počeće borba za... Mi tada moramo da budemo spremni da oko nas postoje kompanije koje će davati dobre plate i ti ljudi će jednostavno imati onda trajne ugovore, će se svako boriti za svakog čoveka. I država s jedne strane mora da bude spremna, da i ona zadržava najbolji kadar u državi, jer mi sutra treba na tim mladim ljudima da počivamo i da ti mladi ljudi vode državu. Mi ne smemo nikad više da dozvolimo da se vrati onaj period od 2000 do 2012. već da napravimo jedno pravilo po kome će svi biti rigorozno, ali jednako za sve, i obezbeđivaće tome da više nikada niko ne bude sebi dozvolio da radi onakve stvari kao što su radili od 2000 do 2012. I uništili smo sve što se moglo uništiti. Evo, vi ste, oprostite, samo još jedno pitanje sad. Pre ove funkcije bili ste ministar odbrane i u vojsci zaista ima dosta mladih ljudi, talentovanih, obrazovanih ljudi na nekim poslovima koji zbog malih plata odlaze ili u privatni sektor, pogotovo u IT delu i u nekom. Da li se tamo može nešto, zato što ne znam neko ko je recimo kapetan, svejedno da li je negde u pešadi ili je u nekom stručnom zanimanju, ima istu platu i onda...
Pa ja sam došao u Ministarstvo odbrane kad je ministar bio Aleksandar Vučić. Ja sam bio državni sekretar tamo u to vreme i mi smo, ja sećam tih nekih prvih njegovih poseta vojnoj industriji. Mi smo imali osjećaj kao da je neko namerno hteo da uništi vojnu industriju. Znači, jeste ona bila bombardovana, ali od bombardovanja je tada prošlo 13 godina. Niko ništa nije ulagao, ona je jednostavno uništavana i puštena je da sama sebe pojede. Aleksandar Vučić je prepoznao u njemu veliki potencijal. Mi smo krenuli u laganu obnovu vojne industrije, koja je evo sada kulminirala time da smo mi čak 4-5 puta od tog vremena uvećali izvoz. Ona još ima veći potencijal. Ja sam uveren da će i sadašnji ministar odbrane nastaviti tim putem. Ja vidim njegovu želju tome i da dosta radi na tome da animira i prodaju, pošto mi imamo dosta prijatelja iz prošlosti koji žele naše naoružanje, da svaki dinar koji se uloži u vojnu industriju višestruko se vraća, otvaraju se nove fabrike, mi to možemo jednostavno da istrpimo i to će biti dovoljno dobar zamajac ostatku naše privrede da krene na bolje. Tomislav, kako je vaše iskustvo sa, evo, pominjali smo sad radnici, šta traže, šta žele, koliko su vaši radnici zadovoljni platama, odnosom poslodavca? Pa, gledajte, to je jedno onako pitanje, kako bih rekao, idilično. Nikad nijedan čovjek nije zadovoljan svojom platom, svako misli da vredi više. To je prirodno. I kad date tu povišicu, čovjek je zadovoljan mjesec ili dva i onda misli da vredi više. Plata je tržišna kategorija. Mi možemo da pričamo šta god hoćemo, poslodavci će uvijek težiti da plate što je manje moguće radnika, a da on bude produktivan i zadovoljan. I radnici će se uvijek raditi za više. Ne treba od toga praviti neku idiličnu sliku. Mi, oni, dajte, delite. U realnom svetu ljudi ne dele. Ne postoji fontana želja, ne postoji fontana para. Mi, reći vam jedan primjer, Mona mjesečno plaća za poreze i doprinose i plate pola miliona eura. Sad zamislite kakve mi treba proizvode da imamo, da zaradimo te pare, da isplatimo radnike i da napravimo neki profit da dalje investiramo. Znate, i pri tom, nijedan dan plata ne sme da kasni. I nikada nije kasnila. I za vreme bombardovanja, kad su prometi bili nula, plate nisu kasnile. Ne došlo mi dobri, nego čovjek ne može planirati svoj život ako nije tako. To je jednostavno elementarna stvar. Ali ljudi moraju da budu svesni da moraju se bore za sebe. Naša država ima toliko problema. Evo, svaki dan gledamo Kosovo, Rusija, Amerikanci, prosveta ruinirana, stare državne preduzeće ruinirane. Mislim, to ne može tako lako da se sredi. Ako ljudi budu čekali da država nešto reši, mislim, te stvari se rešavaju, ali proći im život. Ljudi moraju da se bore, da ulože sami u svoje obrazovanje, jer budimo realno, naše obrazovanje zaista pretrpelo ozbiljne udarce prethodnih 30 godina. Profesori su dovedeni da budu socijalni slučajevi. To ne može tako brzo da se promeni. Znači, ljudi moraju sami da se bore za sebe, za svoje znanje, jer ovo je vreme kad se samo znanje ceni. Znanje, hrabrost, izdrživost, jednostavno, to je možda surovo, ali nikad svet nije bio mek. Uvijek je bilo teško opstati i boriti se za sebe i svoju porodicu. Tako je i danas. Mislim, više nema samoupravljanja, nema lažne slike da će neko da obezbedi nešto. Neće niko obezbediti ništa ako sam čovjek ne krene da se bori sa znanjem, sa jednostavno svojim veštinama. Jednostavno, to se ceni i to je tako. Vi ste imali hrabrosti, uložili ste, koliko ste rekli, 30 miliona u novi hotel koji se gradi na Dorćolu. Isplatili se hotelijerstvo u Srbiji? Pa, to je jedna jako dobra priča. Šta je biznis? Mi sad uložemo ogromne sume novca i mi stežimo da to vratimo u narednih 10-15 godina. Hotelijerstvo je specifičan biznis zato što je vam potrebna jedna stabilnost koja nije samo 5 godina unapred. Znači, vi uložete u zgradu koja će postojati 50 godina. Vi morate zaista da predvidite da su okolnosti u narednom periodu stabilne da biste mogli da zaradite taj novac. I ja kažem, mi kao firma predviđamo da su sad te okolnosti stabilne, jer mi smo bili u prilici da i pre 10 godina uložimo, ali nismo imali hrabrosti, nismo znali šta će se desiti. Naprotiv, vrlo smo bili uplašeni, vrlo smo gledali sa skepsom, jer sve je išlo ka tome da će zemlja jednostavno eksplodirati, jer opet zaboravljaju brzo ljudi. Podsećam, fiskalni deficit je bio katastrofalan, došli do skoro 8%, Zaduživanje prema inostranstvu je bilo ogromno, pa mi smo samo za 5 godina došli do 70%, iako je u zakonski okvir predviđaju 45%. Nije to palo s neba. I u sve te okolnosti rast nezaposlenosti je došao na preko 24%. To je realnost naša bila.
Mi smo, ljudi su to zaboravili malo, mislim, to je bila jedna tempirana bomba i onda je bilo teško u tim okolnostima zaista išto ozbiljno investirati. Da se vratimo na Kopaonik, vi ste na Kopaoniku govorili upravo na panelu koji se tiče digitalizacije i ovog što je malo pre gospodin ministar Đorđević pomenuo, prekvalifikacije ljudi za to što se traži. Koliko, kako su vaši savjeti ljudima što... Pa, ja mislim da ovo vreme ima određene prednosti. Mislim, mi pričamo o digitalu kao da je to sadašnjost, to je već 7 godina. Jednostavno, sve je na digitalu. Vi danas radite iz Beograda za Ameriku. Dosta ljudi je došlo u zemlju i prodaje svoje proizvode preko ovaj interneta. Srbija je danas, podsjetio bih, što se malo ceni, najotvorenija zemlja u Evropi. Ljudi me pogledaju da li sam lud kad ovo kažem, ali sad ću vam reći, jedino u Srbiju možete da ubužite bez vize iz Rusije, Kine, Europske unije, Sjedinjenih američkih država, Turske, Irana. Mislim, to stvara jedan zaista dobar ambijent da turisti počnu da dolaze, da Srbija izađe iz onog mraka koje mi je bila pre 10-15 godina. Pa dobro, poslovni ljudi će uvek naći način da dođu i naprave svoj biznis. Ali ovo su turisti koji dođu da se zabavljaju u Srbiji, koji vide neke prednosti u tome. Ako se sećate, ja se sećam pre 15-20 godina kad smo mi izlazili u grad i u diskoteke, tad nije bilo turista. Nikad nije bilo nijednog stranca. Ako danas odete u grad, naročito leti, vi ćete vidjeti ogroman broj stranaca. 20% stranih turista dolazi u Beograd godišnje. Mislim, to su zaista dobri rezultati i treba gledati u njih i šta tržište nudi. Definitivno se okrećemo tržišnoj ekonomiji i treba sada anticipirati koji su potezi koji mogu da pospeše, da kažem, tržišnu ekonomiju i ekonomiju naše zemlje. Pored zapošljavanja koje je jedno od vaših prioriteta, vi ste najavili i izradu takozvanih socijalnih karata. Pa evo, da objasnimo šta to tačno znači. Pa o socijalnim kartama nije neka nova tema, priča se unazad 20 godina. Ali nikako da se uradi. Jeste. Sad, znači, ova vlada je voljna i krenula je u izradu socijalnih karata. Prvenstveno radimo paralelno idejno rešenje i zakonodavni okvir. Trebalo bi da u toku ove godine bude i donesen taj zakon. A paralelno s tim da se i sprovede i tender i nabavka opreme koje će služiti za socijalne karte. To naravno ne bi mogli sami da uradimo, potrebno nam iskustvo i mi smo za to izabrali zemlju koja ima najbolji organizovan i najbolji sistem socijalnih karata, to je Danska. Zahvaljujući i volji s njihove strane, mi imamo mogućnost da sarađujemo s njima, oni su voljni da rade s nama, da nam prenose svoje iskustvo i nadam se i te alate koji su u stvari najveće blago tih socijalnih karata, to je način kako vi ukrštate i dobijate razne podatke. Ideja socijalnih karata će doneti jedan revolucionarni napredak kod nas. S jedne strane, ja ću probati da banalizujem, omogućit će običnom građaninu da ostvaruje svoja prava bez ikakve administracije. Ideja jeste da država prepozna kome je potrebna socijalna pomoć, kome je šta potrebno i jednostavno da to njemu da bez ikakve administracije. Isto tako, ako treba da se uskrati iz nekog razloga zbog poboljšanja materijalnog položaja, ona da nestane, ali ukoliko se desi figurativno sutra da opet treba da dobije, da bez ikakve komplikacije to odmah sutra i bude njemu da jednostavno jedna veća briga prema svakom građanu. A s druge strane, država će moći da kontroliše na jedan mnogo bolji i pravedniji način raspodelu socijalne pomoći i moći će na konto toga kad znamo kolikim raspoložimo finansijskim sredstvima da to raspodelimo na sve građane kojima je to potrebno i da oni dobiju maksimalni iznos koji država može da im da. Da ne dobijaju socijalnu pomoć neki koji rade negde na crnom, pa čak su možda i vlasnici nekih ilegalnih firmi, a prijavljeni su socijalni... Često se pričalo godinu unazad kako recimo ljudi u vrtićima stvaraju subvencije, a dolaze u džipom u vrtić. To je najbanalniji primer svega toga kako su ljudi zlopotrebljavali. Naravno, postoji niz drugih stvari gde se to zlopotrebljava. Mi želimo da onima kojima država daje socijalnu pomoć, onima kojima pripada nadoknada za recimo osobama s invaliditetom, borcima, invalidima rada, da to što pripada oni dobiju i da oni među sobom to podele u maksimalnom iznosu i da niko kome to ne pripada ne dobije. Jer ljudi mora da znaju da bilo ko ko zloupotrebljava faktički uzima pare od njih. Mi imamo određen broj sredstava, određena finansijska sredstva koja mi ne štedimo. Zadatak Ministarstva rada za zapošljavanje boračkih socijalnih pitanja jeste da potroši taj iznos u iznosu od 100%.
I krajnji cilj jeste da tih potrošenih 100% bude raspoređeno onima koji imaju pravo na to. I socijalne karte će to da omoguće. Zloupotrebu, smanjenje na statističku grešku. I time će i rad na crno biti maksimalno. Sve, znači u svakom trenutku će se prepoznati bilo ko da nekoga ne prijavi, neće biti potrebno kao sada da ljudi idu da prijavljuju, nego ćemo odmah znati, moći odmah da se reaguje i da čovjek koji radi negde jednostavno ostvaruje sva svoja prava. Da ukoliko neko zloupotrebi, kasni sa isplatom, ne želi da mu uplati, slago ga je da mu uplaćuje radni staž, u stvari mu ne uplaćuje, jednostavno ima ljudi koji ne znaju da kako i na koji način to proveravaju i mi želimo da u buduće države mogući da se ne bave time. Da država štiti svakog radnika, a s druge strane i da štiti i poslodavce koji rade u korist države i u korist tih radnika. Koji plaćaju poreze u punom iznosu. Tako je, da im omogući maksimalno pravo i zaštitu time što će od nelojalne konkurencije da ih zaštiti. Skoro se javila gledateljka iz Banovaca, opština Stara Pazova, bila je, ne znam, bio je drugi gost u emisiji, kao u nekoj sledećoj emisiji da pitam, mislim da ste vi prava adresa za to pitanje. Šta radite s poslodavcima koji deo novca daju na račun, deo novca na ruke, na crno, da kad otišla je u penziju ima neku minimalnu penziju od 14-15 hiljada dinara. Znači, ceo život je radila, na kraju ne može da živi od te penzije zato što nije primala onoliko novca koliko zalista zarađuje, što nije sve išlo u legalne tokove. Prvo da razjasnimo, znači, za sivu ekonomiju i za rad na crno krivi su i građani i država. Građani se plaše da prijave. Građani su krivi jer oni znaju najbolje gde rade i kako rade i da dobiju nešto u kešu i moraju da budu svesni toga da to što se ne uplaćuje s jedne strane njima uskraćuje neka prava danas, kao što je recimo kreditna mogućnost zaduživanja, a s druge strane, ili ne daj Bože ako se desi bilo kakvo povreda na radu, a s druge strane i državi uzima, odnosno svim drugim građanima, jer mi od tih para i dajemo i plate, ali ulažemo u infrastrukturu, u vrtiće, u škole, znači u sve što postoji da podiže standard našim građanima ide upravo od tih para. Ta svest s jedne strane mora da se podigne više medijskim kampanjama, da ljudi budu svesni toga. I država takođe sa svoje strane mora da pokaže veću odlučnost protiv toga i sada ova vlada od 2014. godine upravo rešena na to. Znači nulta tolerancija prema radu na crno. Ali kakve su kazne kad evo nađete? Da vam kažem, mi smo uveli kaznene mere i sad kad smo menjali zakon o radu ovaj posljednji u decembru mesecu, mi smo još malo pooštrili. Izmene ponovo zakon o radu? Pa ići ćemo, znači mi ćemo se prilagođavati uslovima i onome šta je potrebno da bi se izborili protiv rada na crno i protiv sive ekonomije, menjit ćemo zakone u skladu sa tim. Ali nam nije cilj samo da kažnjavamo. Znate, mi moramo da radimo na tome i da jačamo svest i da pomažemo poslodavcima. Najlakše je kazniti nekoga, on ima zaposlene i zatvoriti tu kompaniju. A će ostati ti ljudi bez posla. Mi moramo da radimo na tome... Zato ti ljudi ne prijavljuju položaj. Ali moramo da radimo na tome da paralelno što nam je veća naplata, to ljudi mora da znaju, država će da rasterećuje privredu i da spušta nivo administrativnih taksi koje postoje sa druge strane. I time da stvara taj tas da ljudi razmišljaju koji su poslodavci da u jednom trenutku se njima ne isplati da rade na crno ili u sivoj zoni ili da je to toliko malo isplatljivo da je da faktički mnogo veći rizik. To je ideja. Mi kad budemo uspeli da spustimo i dovedemo u taj neki nivo, mi smo uspeli kao država. Uspevamo i lagano spuštamo. Prva mera je bila krajem prošle godine. Videli ste da smo povećali i minimalac i da radni sat i sve postoji i onaj neoporezovani deo. Znači, država pokazuje da ima prostora da izlazi u susret i poslodavci. Ali nema države ako nema budućnosti, ako nema dece, ako nema povećanja nataliteta. Ima neka anegdota da samo u Srbiji žena kad ostane trudna dobije dve stvari. Posle trudnoće dobije dete i dobije otkaz. I često i u Beogradu u mnogim firmama imamo to da kad se vrate sa prodiskom idu na neka lošija. Nije baš tako, dobro. Ali to je posledica... Je možda u svim firmama, ali u nekim... Posledica jeste toga, kažem vam, ali toga će biti sve manje, zato što mi sve više zapošljavamo ljudi i sve manje ljudi na tržištu rada. I naravno, naš zakon, s jedne strane, zakon o radu, to striktno zabranjuje. S druge strane, evo sad je u fazi donošenja zakona o antidiskriminaciji. Znači, tu ćemo da imamo dodatne mere. Mi želimo da zaštitimo i nama, jeste borba i za tu poboljšanje te demografske slike. Čak i naš predsjednik, shvatajući koliko je ozbiljno svega toga, stao na čelo i ako ste videli, nema govora
nema obraćanja naciji gde on ne pomene to. Jer mi moramo budemo svesni i možemo jednog dana da imamo Srbiju kao Švajcarsku, ako ne budemo imali ljude, džaba smo mi sve to radili. Valjda mi sve ovo radimo zbog naše dece, a moramo da imamo više dece da bi imalo sve ovo razlog zašto radimo. Evo da dam reč, to mi rekli ste, nije baš tako. Pa, možda je ovaj ministar je tu da ja napomenem jedno moje iskustvo, dosta onako čudno. Recimo, ja sam skoro dobio drugo dete i stekao sam pravo da dobijem subvenciju ili nagradu od skoro 200.000 dinara. Mislim, malo to govori da ipak taj sistem mora da se previše raširi u prethodnom periodu. Ako neko meni daje subvenciju, mislim da je to definitivno suludo. Naravno, meni je bilo sramota da uzmem, jer to je rezervisano za neke slojeve koji imaju dosta manje novca, ali definitivno ta priča o pravima je jako široka. Mislim, mi pričamo, žene dobijaju otkaz u trudnoći. A koliko je žena dobila otkaz u trudnoći? Mislim, to je marginalan broj, jedna. Ne u trudnoći, ali posle trudnoće, porodi, je, mislim, evo, ja lično znam više slučajeva koje ili dobiju posle, i to u nekim, da kažem, i ozbiljnim kompanijama, kad se vrate sa porodiljskog pa ih prebace na neko drugo radno mesto, nešto što nisu radile pre, pa im smanje platu zato što je to radno mesto tako. Okay, Duško, verujem da nije kod vas tako. Pa ne, mislim, naravno, ali ja znam dosta slučajeva da žene neograničeno dugo produžavaju porodiljsku. Mislim, treba naći neku meru. Naš sistem zaista štiti ženu, to jest majku. Treba biti realan. U Americi je porodiljsko 3 meseca. Mislim, to su realne okolnosti. Kod nas je koliko? 2 godine za treće dete, godinu dana za prvo i drugo. Nije to mali vremenski iznos. Neko to mora da plati. Mislim, sve zvuči lepo u priči, ali ko će to da plati? Tako da, mislim, možda je ovo ekstreman primjer i politički sigurno najmanje popularan, ali ja nisam političar i moramo da kažemo sve stvari. Jednostavno, naše radno zakonodavstvo i dalje dosta pažnje posvećuje zaštiti postojećih radnika. I to je jedan od razloga zašto dosta mladih ljudi jednostavno ne može da razbije te lance. Postojeći ljudi često nisu zaposleni, nisu oni koji najviše pružaju. A vi danas da date otkaz lošem čovjeku, to je industrija. Vama treba nekoliko pravnika da radi na tome. Mladi ljudi traže prečicu, idu u inostranstvo. Jer ja mislim da smo mi u takvom položaju... I kako su vaši predlozi, evo, vladi, šta da promeni u zakonu? Vlada je napravila jedan veliki korak kad je reformisala zakon o radu, koji je potpuno paralisao otpuštanje. Mislim, zakon pre toga je potpuno paralisao otpuštanje, samo zamrzao je stvar da mladi ljudi ne mogu se zaposle, ljudi koji rade su zaštićeni. Vlada je krenula u tom smeru, krenula je u smeru tržišne ekonomije. Moj predlog je da se te stvari liberalizuju, jer ne može na silu da se podignu plate. Jedino jača ekonomija može da podigne plate. Naša situacija, ne samo naša u Srbiji, u celom regionu, nije takva da mi natalitetom možemo da preživimo. Mi moramo da vratimo ljude koji su otišli. Jako mnogo je ljudi otišlo u prethodnih 20 godina. Mislim, to je činjenica. Nemojmo da budemo kao Bugarska. Bugarska nema problem sa nezaposlenima. Tamo je 4% nezaposlenih i 30% ljudi otišlo. Šta ćemo mi kad uđemo u Europsku uniju? Ko će ostati u ovoj zemlji? Mislim, ljudi moraju da o tome jako puno razmišljaju. Ljudi će ostati ako budu imali gde da rade i da budu... Znate šta, ljudi moraju, danas ljudi mogu svoje proizvode preko interneta da prodaju najlakše odavde. Ovde je ipak jeftin život, ovo je njihova zemlja. Ja nisam sreo još čoveka koji je otišao da živi u inostranstvo i koji nije planirao da se vrati. Vi kad odete, imajte na umu da ćete se susreti s jednom patnjom, bez obzira na standard. A često i taj standard lažan, jer je teško rastu te plate koje su u startu velike. Znači, svako treba se potruditi da ostane da bi imao kvalitetniji život. Ljudi, pre svega svojom inicijativom, ulaganjem u znanje, mogu da opstanu. Moraju ljudi da budu svesni da odlazak u inostranstvo je osuda na jednu patnju. Razumem ljude koji nemaju izbor i ovde teško mogu da obezbede svoj život, ali inostranstvo nije njihova zemlja. Oni su tamo građani drugog reda. To je činjenica. I većina njih, svi praktično koje sam ja sreo, su jako patili da se vrate. Da li to ljudi žele? Moraju danas da budu svesni i pre svega oni koji imaju mladu decu, to jest decu, da ulažu u obrazovanje. Zašto se ne vrate ovde? Zašto ne pokrenu neki svoj mali biznis ovde, porodični biznis? Šta su problemi? Nije lako, pazite, evo vi kad uđete, vi ste postali novinar, da li možete sad da postanete nešto drugo? Jednostavno, vi uđete u jednu mašinu koja vas samelje i kako vi sad da se vratite? Gde da se vratite? Nije to više ta zemlja. Ja se susrećem s ljudima koji su otišli pa se vraćaju, pa se razočaraju.
razočaravaju, pa odlaze. Mislim, to su teške stvari. Jedini lek je da se ljudi pripreme na realnost i od malih nogu da krenu da rade. Jer šta je realnost ovde? Ovde ljudi sa 30 godina često počinju da rade. Mislim, meni je Republika platila školovanje. Ja sam bio odličan student pravnog fakulteta. Naše obrazovanje je solidno bilo, bar to univerzitetsko nekoliko. Često su ljudi po 7-8 godina studirali. O čemu se radi? Mislim, normalno je da čovjek krene sa 17-18 godina da radi. Sa 23 godina startuje neku profesionalnu karijeru. Ljudi moraju, jer, ok, država napreduje, mnogo stvari se rešile, daleko iznad mojih očekivanja da budem otvoren, ali ako ljudi sami ne rešavaju svoje probleme, susreći se sa bolom realnošću. Godina da im neko nađe. Pa ne, to je nemoguće. Pogledajte u Srbiji gde smo mi. Pogledajte Kosovo je problem. Pogledajte Rusi, Amerikanci, NATO. Ko sve te probleme da reši? I sad će neko da reši nekom čovjeku. Mislim, to je nerealno. Pogledajte koliko tih državnih preduzeća, Bor, Resavica. Pa ko to da reši? I sad nekom u Beogradu država treba. Mislim, to je mnogo teško realno. Mnogo je problema, problemi su veliki. Učitelji imaju jako male plate. Te plate su povećane i rastu, ali nije to lako sanirati. Mislim, ljudi moraju da se vrate u borbu, da postanu fajteri. Bar ja to tako mislim, a sad svako će, naravno, proceniti za sebe. Ali rekli ste da je jedan problem to što ljudi od malih nogu ne kreću da rade, nego uče, nešto čekaju. Koliko ovo dualno obrazovanje može doprineti samo zapošljavanju? Pa ja mislim da je to dobra stvar jer menja paradigmu. Znači, ne može čovjek da se školuje, da bi se samo školuo, jedno sutra završi i ne zna gde je počeo, gde je krenuo. Čovjek mora da se školuje i da radi. To je realnost. Mora da zna u što je ušao u svom životu. Sa 18 godina ljudi nisu mali. Oni su punoletni građani. Znači, oni moraju da znaju što su izabrali. S 15 godina zakon o radu, svaki u Evropi predviđa čovjek može da radi i ostvaruje prihode. To je realnost. Znači, ljudi moraju da uđu u tu priču i oni će samo tako podržati. Sebi će obezbediti život i svoj državi, jer ja evo ne znam koja je druga opcija. Mislim, stvari koje su zadnjih 5 godina urađene su po mom mišljenju revolucionarne. Ali ne može standard da se poraste tom brzinom. Za to će trebati jako puno godina i jednostavno ljudi moraju da budu toga svesni. Mislim da ste mi ostali dužni samo da li imate neke konkretne predloge vladi šta da promeni Znate šta, tržište je jače od zakona u tom smislu, znači zakon je jasna stvar. Što liberalni zakon, to bolje se... Ne radi se o liberalnim zakonu, radi se o zakonu koji omogućava mladim ljudima i stimuliše ih da se uključe. I radi se o tome da tržišne okolnosti budu ravnopravne za privatna i za državna preduzeća. Jer samo ovo kratko, fiskalna konsolidacija je bila kao jedan bunker koji je morao na juriš da se razbije. On se razbio i sad treba da se razvije operacije. Znači, preživeli su, koje su preživeli u tom smislu, politički se desilo čudo, ali mi dalje imamo jako veliki broj državnih preduzeća koji se subvencionišu, a te radnici imaju veće plate, a i više ih je od potreba. Znači, te stvari moraju se rešiti, mnogo para se gubi na tome, to su desetine hiljada zaposlenih, njih plaćaju neki drugi ljudi. Mislim, jako puno ima problema koji treba rešiti. Mislim, ja se izvinjam sada, govorim čak malo duže od ministra, što je stvarno neprimereno, ali proširio sam priču. Došao u vladu privatnog sektora, je li tako? I vodili ste. I koliko je tu razlike? Pa to je iskustvo koje imate u jednom i onda prebacivanje u drugi je zlatno iskustvo. Znate kako je sa one druge strane. Uvijek razumete drugu stranu. I dobro je kad ste bili poslodavac i kad ste bili radnik. I ovo što ste vi pitali zakon o radu, vi ne smete da idete samo u jednu krajnost i da otvarate se ka poslodavcima uz dužno poštovanje prema poslodavcima, ali morate da štitite i radnike sa druge strane i da napravite taj neki tas koji će biti dobar iz jedne i za druge. To je možda i sada prvi put, eto, unazad, uvek je postoje taj socijalno-ekonomski savet, ali nikada ranije niste čuli da se toliko pričalo o njemu koliko ovih samo par godina unazad, gde smo mi počeli taj otvoreni dijalog između poslodavaca, sindikata i države i gde iznosimo sve, čak i ovaj, evo, projekat Rada na crno, mi smo išli prvo da prezentujemo na socijalno-ekonomskom savetu da vidimo kako, da li bi oni nešto rekli nama, da li postoji neka primedba na sve to, da li bi nešto mogli da uradimo bolje i zbog poslodavaca i zbog radnika. Mi smo svi na istom frontu. To je bolji standard radnicima, to je veći prihod poslodavcima i kad imamo to, da je win-win kombinacija za državu. I to je win-win za državu, znači na kraju. Znači mi smo tu samo kao neko ko treba jednu i drugu da uzdigne gore da bi bilo državi bolje. I mislim da imamo napredak,
to pokazuje i odnos građana prema vladi i prema nama u vladi, daje nam tu podršku i mislim da je njima i građanima bitno, ja znam da oni su nestrpljivi, da bi svi volili da mi sutra živimo u, ne znam, u Švajcarskoj, ali mi idemo korak po korak i najbitnije je da mi njima pokazujemo da je iz dana u dan bar za milimetar bolje. Da dajemo tu nadu građanima, da oni vide da svi mi u vladi radimo, da svakoga dana nas vide negde, da nas vide na radnom mestu, da vide konkretno rezultate i da vide da svakoga dana neko od nas je nešto doprinao. I mislim da je to onda ključ celog rešenja. Moram da vas pitam, pominjete vladu i rad, evo u javnosti se poslednjih dana priča o rekonstrukciji vlade. Šta znate vi o tome, da li ste... Naš posao u vladi jeste da radimo marljivo i da pravimo rezultate. Nije nam posao da se bavimo rekonstrukcijom, zna se ko se bavi rekonstrukcijom vlade, ukoliko je ima. Naš posao je da pravimo rezultat, jer za to su nas građani izabrali i to je obaveza naša. A da li će rezultat biti merilo kad bude rekonstrukcija? Uvijek je merilo onoga ko je kako radio i koji su rezultati. Ali kažem, nije to na nama koji smo ministri, mi smo dobili svako svoj resor i treba da radi što bolje u tom resoru. I vi ne biste da komentarišete druge kolege, ali moram da... To mu i nije posao. Ali moram da pitam gospodina Momirovića kako on ocenjuje vladu i uopšte da li svi ministri zaslužuju iste ocene ili to ima nekih... Pa, naravno da su neki bili bolji, neki, mislim, ne bih ja da dajem sad političke kvalifikacije, vi ste ko bi ministar koji ima zaista zapaženo izlaganje na Kuponiku, što je dosta izazovno iz ugla političara, jer su tamo uglavnom privrednici, ali je zaista kvalitetno komunicirao i rekao je par interesantnih stvari, ne samo u sferi socijalne politike, već i privrede i ekonomije. Pa ja mislim da je vlada odradila jedan dobar posao, mislim radi još uvek, ali eto nekako svi pričaju o toj rekonstrukciji pa je već nekako vide u nekom novom ruhu. Ne znam, ne bih da dajem političke ocene. Mislim, vlada je dobar posao uradila, premijerka je, iskreno da budem, pokazala se mnogo boljem nego što sam ja očekivao. Ja sam bio zaista skeptičan jer je novo lice koje nema puno iskustva u politici, a predsednik vlade je jedna jako izazovna funkcija, naročito kad imate predsednika koji je tako moćan, dominantan i svuda prisutan. Jednostavno, ona se tu jako dobro snašla i eto, nadam se da će ona biti sledeći premijer, da tako kažem. Mi je naravno još i par ministara koji su se pokazali dobrim da će biti, ali rekao bi još jednu stvar ako Duško dozvolite, samo kratko. Mislim, postoji taj veliki problem s državnim preduzećima o kojem pričamo decenijama. Ranije je to bila brutalna pljačka i svi se sećaju milijardu eura za banke, milijardu eura Srbija gas, Galenika, Železara, mislim, sumanute investicije u Boru, mislim, to su milijarde. Koje su bačene potpuno. Toga sada nema, toga zaista sada nema, ali razlog tome nije sistemski. Nego jednostavno jedan strah od predsednika koji je tu i svi se boje, naravno jer znaju da je on nemilosrdan prema korupciji i kriminalu. Moramo sistemski dugo da rešimo te stvari. Dugoročno stvari ne mogu ovako da opstanu. Ne znam koliko će izdržati predsednik Vučić da bude tu i da se svi plaše njega i da on pokrije sve. Mislim, to je jako teška uloga, a stvari na terenu, te hijene su svuda oko nas. Nisu oni nestali koji se spremaju da naprave neku novu aferu državne banke, neki novi Srbija gas od milijardu. Mislim, da li ova zemlja ima te pare? Treba ozbiljno. Pa znate šta? Evo, postoje zaista sposobni ljudi kao što je ministar. Predsednik Vučić je dobio neverovatnu podršku. Pa ne, nije stvar policije. Kako to sve? Ne možete vi, to su hiljade ljudi. Ne možete vi sve da pohapsite. To je kao ono 90. Kaže, zašto ne hapse? Pa kako kad desetina, stotina hiljada ljudi pljačka? Ne, mislim, nije stvar. Mora sistemski da se reše stvari. I ja mislim da ima ljudi. Predsednik ima neverovatnu podršku, tu su sposobni ministri da se uhvate u koštac, da sistemski postave stvari, jer to je jedino rešenje i ja mislim da je to presudno za budućnost naše ekonomije. Samo jedno pitanje, malo pre sam, kad ste pominjali odlazak mladih u inostranstvo, vi ste najavili i izradu zakona o upućivanju radnika na radu u inostranstvu. Ne, imamo mi taj zakon, jeste sad na snazi. Mi ga sad samo dorađujemo i faktički štelujemo prema onome kakva je situacija. Šta će to
tačno doprinete pomoći? Ima izmena i dopuna sada, on je već bio jednom izmenjen. Često naši ljudi kad odu, prostite, i vi ste komentarisali to, recimo imamo svoj slučaj u Slovačkoj, da odu da rade, pa se vrate... Mi ne možemo našim ljudima da zabranimo da idu i mi smo demokratska zemlja, naravno, svako ima pravo da bira gde će da ide, mi želimo samo da stvaramo takav ambijent da oni ostanu ovde, ali ukoliko odu, da znaju kako i na koji način da zaštitimo njihova prava. I jedan od načina jeste da oni budu zaštićeni u smislu toga da one koji ih upući iz države Srbije ima da ih uputi tamo i da bori se za njihova prava u toj zemlji maksimalno. Naš zadatak kao države jeste da potpišemo sporazum i stvorimo da imaju iste uslove kao građani te države i da naši građani znaju da kad odu u tu državu ne smiju da budu plaćeni manje od državljana na te države. I da će sigurno biti plaćeni, da se neće vratiti u Srbiju. To sada radimo. Međutim, zakon postoji, zakon je sad izmenjen već jednom u skladu sa onim potrebama koje su bile i da kažem nekim finim podešavanjima. Dešavale su se još neke da mi smo videli da prostoje, mogu tako da kažem, figurativno rupe u zakonu koje opet neki zloupotrebljavaju na uštrb naših radnika koji idu tamo. I sad sledeća izmena i dopuna tog zakona će biti bukvalno i to da anulira. A kad smo anuliranja, šta ćemo sa ovim hijenama? Jeste vi prepoznali nekoga u rečima? Pa, da vam kažem, recidiv prošlosti nije lako iskoreniti. I kolega jeste rekao, najbolja varijanta jeste sistemsko rešenje. Znači, mi moramo da izgradimo sistem ne po meri pojedinca, već da ga izmerimo, da ga napravimo po meri države. I moramo da ustrojimo takva pravila da više nikada nikome država ne dozvoli da takve stvari radi. I da jednostavno zna da ukoliko se to desi, da će da odgovara. Predsednik vlade dok je bio Aleksandar Vučić uveo nultu toleranciju. Ta nulta tolerancija je i sada i bit će u buduće. I sve što radimo, radimo ka tome da koncipiramo da budu jasna pravila u igri. Kad nemate zakone, kad nemate normative, direktive i sve ono što proizilazi iz tih podzakonskih akata, gde je regulisano bukvalno sve kako se radi, šta se radi, onda vam se dešava kao ovom upućivanju na rad u inostranstvo, da imate mogućnost da negde neko nešto zloupotrebi i sada da mi nemamo tu nultu toleranciju, mi bi trebali da ćutimo, da pružimo mogućnost nekim ljudima da velike pare zgrću na uštrb naših građana koje šalju u inostranstvo i da se svi pravimo ludi. Mi to nećemo da radimo i izmenit ćemo zakon upravo da bi zaštitili naše građane. I tako kad budemo uspeli da utegnemo svaki naš zakon, jednostavno ćemo smanjiti mogućnost da bilo ko zloupotrebljava i onda nije bitno da li sedi Zoran Đorđević ili neko drugi na mesto ministra. Njegov posao je samo da fino doteruje i da radi u korist građana. Vi donesete dobar zakon u svoj parlament, ali šta onda ide na pravosuđe? Koliko je tu pravosuđe? Pa svi su u državi, svi su, znači svako je ima i matica i šraf i sve mora da funkcioniše da bi mašina radila kako treba. Često se neki izvuku postoje, možda da bi propisali na sudu. Evo sad vratite se unazad pa možemo da idemo od ministarstva do ministarstva, ali evo vi ste pomenuli pravdu. Setite se reforme pravosuđa koja je bila, kako je katastrofalno urađena i posledice toga koje imamo do dan danas. I nije lako promeniti nešto. Da nešto promenite na gore, je potreban jedan dan. Setite se samo o reforme u vojsci koje su urađene, od ukidanja vojnog roka do svega ostalo. Sve je urađeno preko noći, iz raznoraznih razloga, iz raznoraznog dodvoravanja nekome, a da vi to vratite danas, evo mi se borimo 5 godina unazad, 6 godina unazad, svakodnevno, i vidite koliko je teško da se bilo šta promeni, a imate volju, evo danas imamo i novac, pa je opet to vrlo teško da se pomeri. Znači, nekom je bilo potrebno jedan dan u propasti da bi mi sada sve vraćali nazad. I to naši građani vrlo dobro znaju i ja sam zahvalan njima što su to prepoznali novim izborima i kaznili sve one, setili su svega onoga što su radili ranije, kako su i na koji način zaduživali ovu zemlju, kako su se ophodili i kome su išle pare od tog PDV-a i od svega ostalog, u čije džepove, nisu išle u džepove građana i nagradili one koji upravo rade drugačije, rade u korist građana. I možete li vi sad obećati kolika će biti, evo, krenuli smo nezaposlenosti, koja je sad 14,7, vaša prognoza za kraj godine? Mi imamo plan koji je, kažem vam, zacrtan 2014. godine i jeste da u narednih
4 godine tada, dostignemo da budemo blizu 10% i da uđemo u jednocifrenu nezaposlenost. Tu nije kraj. Mi moramo da idemo do onoga kakav je i prosek u Evropskoj uniji i ispod tog proseka. Mi moramo da budemo u svim segmentima spremni da sutra kad uđemo u Evropsku uniju, ni u jednoj ne kaskamo za Evropskom unijom. Jer će nam se dešavati to kao što se dešava Rumuniji i Bugarskoj, da nas gledaju sa vrha i da smatraju da mi nismo zaslužni za to što smo ušli u Evropsku uniju, da se ophode prema nama malo drugačije nego što su neke zemlje u Evropskoj uniji koje su ravnopravne. Mi to nećemo dozvoliti. Srbija će ući u Evropsku uniju kao zemlja koja je razvijena i koja je sebe i svoje zakone razvila po meri svojih građana i ne gledajući Evropsku uniju. U nekim segmentima ti zakoni će biti mnogo i možda iznad Evropske unije. Hvala, gospodine Vrviću, za kraj. Pa, dosta kvalitetno izlaganje, ne znam šta bih dodao, ali ajde da kažem još jednu inicijativu koja nije dobila adekvatnu podršku pre svega na domaćem terenu, to je taj napredak CEFTA Unije. Predsednik Vučić je to lansirao, nije dobio od pre svega ovde ljudi dobru podršku, to je naša ekonomija, tu mi imamo najkvalitetniju razmenu, promet ljudi i roba tu postoji i u realnosti mi pričamo o digitalizaciji, a na par hiljada kvadratnih kilometara imate neviđeni broj granica. Potpuno izluđe nekim sumanutim političkim sukobima starijim 500 godina. Francuzi i Nemci su sve to rešili. Promet ljudi i roba je podat. To je biznis, to je ekonomija, to su naša deca, to je budućnost. Hrvatska, znači, Bosna, pa pre svega ove zemlje koje nisu ušle u Evropsku uniju, jer to je realnost da ukinemo granice, da liberalizujemo promet, da napravimo sinergiju tih poreskih sistema. Predsednik Vučić je rekao carinska unija, to jeste prvi korak. Ka tome treba težiti, to nismo pomenuli, eto još to bi istakao, jer mislim da je to nešto što najlakše može da obezbedi još 50-100 hiljada radnih mesta, malo li je. Mislim, ja volim to da istaknem, da je to zaista budućnost, govorimo isti jezik, razumemo se, lako prodajemo jednim drugima proizvode. Da ukrijemo barijere koje postoje. Pa da, sumanut, evo sa Zlatibora čovjek ide u Višegrad, putuje 40 minuta i čeka 40 minuta na nekoj granici, da neko otvori gepek, neko pita gde si pošao, nego nema nigde ničega. Potpuno pustoš. Mislim, kako razviti biznis u tim kolosivima? Tako da, mislim, treba o tome raditi. Ima tu jedan problem. Nije tu samo pitanje Srbije. Nije nama, s jedne strane, teško da se otvorimo, ali kad je u pitanju Bosne i Hercegovine, oni moraju da izjednače se i oni sami. Vi znate da tamo nedostaje i akciza i svega ostalog. Drugačije se i PDV naplaćuje, dosta neke stvari su mnogo niže. Otvaranje tih granica bi upropastilo možda neke naše preduzetnike ovde u Srbiji, pogotovo, eto, kad kažem cigarete, nafta ili bilo šta drugo, što je mnogo, mnogo jeftinije, recimo, u Da, ali da se znači usklade... Tako, mora da se uskladi da bi se mi otvarali. Nije sporno da mi treba da uđemo i u Svetsku trgovinsku organizaciju i da otvorimo se prema svim drugim i prema CEFTI i tako dalje, ali mi moramo prvenstveno da štitimo interes Srbije i građana Srbije i da lagano idemo ka tome, gledajući da to otvaranje ne, sutra je razviste privrednik, mi bi bili potpuno neodgovorni prema vama, da se otvorimo u nekom segmentu što bi ugrozilo vaše poslovanje u Srbiji. Apsolutno, ako uveš jednu rečenicu, potpuno razumijem i ovo je zaista odgovoran stav, ali mi imamo jednu okolnost sada da predsednik Vučić ima neviđenu podršku i kod pravoslavaca i kod muslimana. To nije bilo 100 godina ili od Tita. Mislim, to su dobre političke okolnosti da se ove stvari koje su jako važne, za nas kao privredu važne, ozbiljne, ipak reše. Rešili su na nivou Europske unije. Mislim, izvinjavam se što sam malo sad ovako priču zakomplikovao na kraju, ali mislim da je to važna stvar, eto da tako kažem. Mislim da je važna jer mi smo budućnost jedni i drugima. Europska unija je opet... ona je naša budućnost stanovišta standarda, ali da li će oni nas primiti i kada, to jednostavno niko ne zna više. Možda su oni zaslužni upravo zbog svih ovih granica koje su sad između nas, možda ih ne bi ni bilo da nekom nije odgovaralo da uništi jedno lepo tržište, da plasira svoju robu. No, ali eto, nadajmo se da će ova inicijativa roditi plodom i da ćemo do kraja godine imati mnogo više zaposlenih, da ćemo do kraja, hajde, do 2025. kako je obećano, možda ući u tu Evropsku uniju i da će nam svima biti bolje. Hvala što ste nas gledali, hvala vama što ste bili moj gost. Vidimo se sledećeg petka u isto vreme.